A sada ćemo najaviti jedan lep događaj za sve ljubitelje filmova koji će se održati sledećeg vikenda u Karlovcima. Dakle, ukoliko ste motorizovani i nemate taj problem tako da stignete tamo, od 23. do 25. augusta, kao što rekao sledećeg vikenda, biće održan jedan lep filmski festival pod nazivom Karlovci Film Festival, logično, jel? Tim povodom meni su se sada u vikendici pridružila dva momka koja nisu odavde, imaćete prilike to i da osetite, da čujete po njihovom naglasku, što bi se rekla, ali su zaduženi i zaslužni što se ovaj festival po drugi put sada održava upravo tamo. Nemanja Bogdanović, izvršni producent festivala, i Stefan Dimitrije Dimić, direktor festivala. Ili sam trebala obrnuto prvo direktora, kako ide? Pa može, kako god. Koja je veća funkcija? Sve jedna. Dobro, momci, šal na stranu, dobrodošli. Pre svega u Zrenjanin i u vikendicu. Neki od vas nisu prvi put ovde, ali tako, ali prvi put na snimanju ove emisije, to je sigurno. Tako je to, da. Prošle godine prvi put ste organizovali ovaj festival. Verovatno se pokazao kao uspešnim, čim ste se rešili da ponovite to i ovoga puta. Pa da, prošle godine je to bio, da tako kažemo, prvi festival, odnosno prva godina kad smo ga organizovali. Okupila se jedna ekipa mladih ljudi sa Akademije umetnosti u Novom Sadu pre svega i onda smo odlučili jednostavno da taj Vidikovac i kompleks koji je bio u Sremskim Karlovcima zna da je to onako pun potencijal neiskorišćen, jer taj kompleks nije bio korišćen sem za neke pesničke večeri, pesničke festivale, i meni je pala ideja, pošto sam iz Sremskih Karlovaca, pala mi je ideja da napame da može to da se iskoristi nekako bolje. Pre te prve godine Kulturni centar grada Novog Sada nam je pomogao da napravimo neki pilot projekat još 2015. godine, kada je tu napravljen neki, pa da, pilot bioskop, odnosno oni su doneli platno projektor, tu smo nešto organizovali, neka tri filma, neke tri projekcije, svako večer je bila po jedna, isto je trajao tri dana, i na konto tog pilota smo odlučili da nastavimo to da radimo, i eto 2018. godine, odnosno prošle godine, došli smo na tu ideju da to i realizujemo mnogo malo ozbiljnije, tako kažem. Opština Sremski Karlovci nas je podržala, dobili smo podršku i raznih nevladinih organizacija iz Novog Sada, Akademije umetnosti iz Novog Sada takođe, i eto uspeli smo da ga organizujemo, i to je imalo jako veliki odjek kako u Karlovcima, tako i u regionu, odnosno u tom nekom 0-2-1 regionu, da tako kažem, i došlo nam je između 400 i 600 posetilaca u tri večeri, a prvi put smo organizovali, tako da smo nekako to uspeli. Dobro, sadržaj je definitivno ono što privuče, ali tako, posetioce. Koliko vam je tu bilo teško uopšte da selektujete, može da vam kaže, ali tako? Evo, može izvršni, da. Da, izvršni je, da. Producent da kaže, na koji način selektujete koje ćete filmove prikazati? Imali smo poteškoće s time, pogotovo prve godine, jer smo još bili dosta nezreli u tome i nismo radili nikakvu organizaciju takvih nekih projekata. Međutim, eto, prošle godine u stvari bio jako fin odziv ljudi i svidio im se program, to je selekcija, tako da smo ove godine napravili nešto malo drugačije. Napravili smo, dakle, i selekciju kratkometražnih filmova, koja je u stvari takmičarska, to jest imali smo preko 300 prijavljenih filmova iz celog sveta, od čega smo mi odabrali 22 filma koja ćemo prikazati, dakle, sledeće nedelje na Karlovačkom Vidikovcu. Pa divno, ja sam čula da ćete imati i neke lepe goste isto. Da, imat ćemo da, inostrane goste, čiji su filmovi, dakle, to jest čiji će filmovi biti prikazani. Tako da imamo goste koji su već najavili da će doći iz Italije, Turske, Slovenije i mislim da ne nabrajam dalje. Onda je ovo zaista jedan internacionalni festival zapravo. Internacionalni, da. To je cilj. Da, e sad, što se tiče samih naslova, ja verujem da bi gledalcima bilo zanimljivo da čuju neke od njih, ajde, koji su možda najatraktivniji. Evo, može kolega da kaže. Pa ništa, eto, prvog dana festivala imamo to otvaranje, i film koji otvara festival ove godine je i ujedno njegov reditelj koji dolazi da otvara festival je gospodin Darko Bajić. Njegov film, najnoviji film od ove godine, dokumentarac o njegovom ocu i njegovom stvaralačkom opusu koji je nastao dok mu je otac, čuveni slikar Miloš Bajić, bio u logoru Mauthausen. I čitava njegova priča, Bajić je to pretočio u jedan sjajan dokumentarac, i on će otvoriti ovogodišnji festival. A nakon toga imamo film, to je petak, to je prvi dan, imamo film reditelja Dejana Zečevića, film pod nazivom Izgradnici od prošle godine, koji se bavi nekim socijalnim, društvenim temama i problemima mladih u Srbiji, u Beogradu, ali generalno u svakom društvu. Ekipa filma, eto, premijerno za vas možemo da i da najmamo, pre ekipa filma Izgradnici će nam se priključiti gore, tako da imat ćete priliku da budete u društvu Zvezda, koje kasnije
će se i pokloniti publici i to će biti jedan onako mali omaž, da tako kažemo, film. Drugi dan subota biće rezervisani za kratkometražni program, znači ima postoje dve selekcije, postoji selekcija internacionalna i postoji selekcija koja je XU region, odnosno region, da tako kažemo, balkanskih zemalja. U te dve selekcije podelit ćemo i po tri nagrade, prvu, drugu i treću nagradu za najbolji film. A onda nas u nedelju očekuju još dva filma iz ljubavi, poljsko-srpska produkcija reditelja Nenada Mikovića i film Zaspanka za vojnike reditelja Gage Antonovića od prošle godine, naš film o Prvom svjetskom ratu. I ujedno u nedelju i dodela nagrada i svega, tako da ko bude želeo da dolazi, nek dođe malo ranije u nedelju da eto, prisustuje svečanom zatvaranju, a i dodeli nagrada. Da li se ulaz slobodan ili se plaća? Ulaz se ne naplaćuje, odnosno ulazi na sve projekcije besplatan i kapije se otvaraju od 18 časa. Ti si htio da dodaš? Samo sam htio da kažem da je ulaz slobodan za sve, ne naplaćuju se ulaznice, apelujemo na sve potencijalne posetioce da dođu malo ranije, pošto interesovanje je stvarno veliko i prošle godine smo imali taj problem da je došlo toliko ljudi da nismo imali gde da ih smestimo. Možemo da nismo trebali da reklamiramo sad na televiziji, da ne dođe. Zamislite sad kad Zrenjaninci još napravili, jel da? Ali naći ćemo iza njih. Šalimo se malo, naravno, samo da dođe što više ljudi, tako da podrži umetnost i film. Obezbedit ćemo i jednu liniju autobusa, to sad gledamo da obezbedimo svim posetiocima i dodatnu liniju autobusa koja je stalno problem kad organizujemo festival jer ljudi ne mogu da se vrate posle pola 12 za Novi Sad, očekujemo veliki priliv posetilaca, tako da je ovom prilikom i kod vas u emisiji da apelujemo da mogu da dođu slobodno, da će jedan od autobusa biti organizovan prevoz, tako je, eto. Dvojica zaista mladih, ambicioznih studenta, ali tako i dalje? Da, mi smo studenti Akademije umjetnosti. Da, sjajno. Što vam kažu kolege na ove vaše, podvige? Pa, kolege često su se složile i mi smo neke kolege, naše kolege sa akademije, baš s klase i mlađe i stari, uključili u čitav projekat, tako da smo i s njima organizovali i prošle godine i ove godine festival uz njihovu pomoć i uvek smo otvoreni za bilo koju saradnju sa svima, ne samo sa studentima akademije, nego i sa ostalim prijateljima, organizacijama, mladih, svi oni koji žele da se priključe i da pomognu razvoju, da kažem, filmske umetnosti u Sremskim Karlovcima i šire. Evo i ovom prilikom apel, tako? Ne, pa da. Hvala vam puno. Hvala vam. Pratit ćemo dalje vas, radi puno uspeha vam želim. Hvala vam još jednom.